Videste bre ljudi, danas ćemo snimati Clash Royale. Evo ljudi, čekaj. Jedan video, mi je prš kratak, ali bit ću. Noga. Evo ljudi, ušao sam u Srbiju, a mogu da. Evo Wizard. Idemo u jedan metal. Ljudi, neće biti. Teško, ljudi. Idemo s jednom. Kako grajdera, makon ne bude pišao kako grajdera, fajn koliko neće. Sad džabstvo. Sad ti princes da mi je naštio. Da, uništio sam ih sigur. Ne vidi, ovdje ću uništiti opet princesa. Da, ne može priđu princezi. Čekaj, skidemo malo. Da, ljudi, skidemo samo jednog. Ljudi. No, you do run yourself, sir. Right. Ljudi, ovo je baš teško. Stavit ćemo zvrnu tabu na mnogu. Da. Ljudi, teško je. Nekako ćemo se braniti. Pada, ljudi, aoj. Ljudi, gotovi smo, ljudi. Ne, ljudi. Gotovi smo, predali smo se. Ne. Ljudi, ljudi. Mogu se da ga dobijem. Did you super magical juice? We don't mean sa, you almost in the one that already gave you. Tower! Jao, ljudi! Jao, ljudi, neki mega metu, onda...
Mamo, da neće se sa milijonima neke milijonima, tako nešto da. Onda, kakir. Sorry, nije niko. Igramo Wizarda. Ljudi, ovo sigurno pobeđujemo. Ljudi! Kakva pobjeda, ljudi. Ne mogu da veram. Svoju čest, svoju sam. Hajde, idemo u šembelu i to je moj kakaj papa. Ne znam koliko snimam, zagupio sam ono žuto. Idemo sa garpicijom, što smo. Nije vidi dobro. Pobedimo bumerang na sledeći ljudi. Okej. Ovdje ide jedna na najtić. Znači ide jedna na najtić. Ima ga pridružam. Ovdje ide jedna preceza. Ubio ova tri. I mi rušimo tabre 100%. Tako, da. Jedva. Ovdje ide jedan infern tower. Ili će da stavimo. Ovo. Evo ili da stavimo jedan fireball. Nije nebitno, udarit ćemo jedan put. Tako. Ništa skoro. Imamo na drugi tower. Ne, ovaj gornji. Ovaj dek je ovaj ekstra dek. Onda da stavim elitne barbare tu ili ovdje. Stavim ja mega knighta. Ti da mi tu bude pri ruci jedna elitne barbare. Ovdje ćemo staviti ovako ovo. Bum, bum.
ljudi, znate da ovo nije dobro? Znate da ovo nije dobro, ljudi? Ljudi, ovo nije dobro. Dobro. Ne! No! To je smijet. Jao, kako smo na kraju izgledili. Joj, oni smo mu se prikrao na me. Neću. Jao, mogli smo na ovoj pobedi, nešto se nije branim. Nužno si zvati o clas. No, već nijemo ni danas nika. To je to što se tiče epizode. Bacite ja na like, subscribe i share. I podelite. I ne kažete da sam... Ćao, vidimo se u sljedećem klipu. Biće svakir kjer.